Baš mi je prijelo šećica. Mnogo lijepo je, da. Može to sasvi neko da bi se pridružio. Hej, čao. Kako se zoveš? Ja sam Rockstyle. Ja hoću sa mnom. Hoću naravno. Hej, drugari, hoćete te vidite nešto brzo? Upoznao sam nove drugare Raptire. A šta vi radite? Mi tražimo najlepši cvet. Teško je letati odmah po sela. Slažem se. Ja mogu da letim po ceo dan. Stotinu mi nogu, vama bih i ja dati! Dobar dan, kako ćete? Dobar dan, krenuli smo po vrtić. Ona ga pauk. Wow, vas baš briga, vi imate najbolju ležajku. Da, ali trebamo svaki put da je da napravimo. Kosti. Ja sam lijeka, mogu jako visoko da skočim. Hej, šta se tu tamo suška? Ja sam leteća veverica. Ja bih voljela da budem leteća. Ti je meda nešto? Ne znam, spavala sam malo u hladu. Igramo se žmurke. Ja moram da nađem medu. Ne znam. Moram da idem, zove me mama. Sakrio sam se, poverio sam. Pa da se ti čoveče, svuda te tražim. Šta je ovo? Ja sam kornjač u kesu. Ča kornjačo? Gdje sam ostavila svoju kućicu? Je li moja kućica kod tebe? Nije. A je li ideš ti na trku? Možda. Gari, počinje trka. Požurite. Ajmo svi na svoje mjesta. Pa ja sam sudija.